tiče uklanjanja cisterne, to sada preuzima infrastruktura Železnice Srbije i radni tim koji je u okviru Ministarstva za saobraćaj. Naravno, tu su i transporteri Cargo Srbija i vlasnici tovara Eliksir Prahovo. U tesnoj saradnji sa MUP-om Srbije i Sektorom za vanredne situacije i mi očekujemo da proces uklanjanja cisterni počne danas, odnosno priprema za taj proces, a taj proces će trajati sigurno negde 5 do 7 dana najmanje. I krizni moment će biti kad krenu da se dižu te cisterne koje su prevrnute. Nadam se da će to proći bez ikakvih problema, ali sigurno će biti u tom trenutku i prekid saobraćaja na autoputu, na alternativnim putnim pravcima, a možda čak i evakuacija ljudi. U najmanjem slučaju obezbeđenje terena u nekom prečniku od minimum 500 metara do kilometara. To se očekuje za negde